Poštovani gledalci, dobroveče. Evo, na samom startu ja bih želao da vam čestitam novu 2015. godinu. Nadam se da ćemo u 2015. biti mnogo srećniji, mnogo veseliji, mnogo zdraviji. I definitivno, eto, od srca vam želim da vam apsolutno ničega ne fali u 2015. godini, pa tako nadalje. Nadam se da ste se malo odmorili od ovih praznika i da tek se spremate za ove iduće. U svakom slučaju, dobra žurka. Nadam se da je bila gde god ste bili i da će vam biti žurka svaki dan uz dobru muziku i dobre pesme. Sad koristim priliku na samom startu da pozdravim i nju. E, njena je bila negde 2014. godina. Ona je jedna od najperspektivnijih mladih pevačica i svakako vlasnica već mnogo hitova. Meni jako draga Maja Berović. Maja, dobro mi došla u prazničnu emisiju. Hvala ti što si me pozvao u prazničnu emisiju. Pozdravim sve gledalce. Čestitam im novu godinu i ove divne praznike koji nam dolaze. Tako da, zadovoljstvo mi je biti sa tobom. Danas mogu ti reći da sam se uželela tvoje emisije. Nisam dugo bila. Od prošlog albuma, je li tako? Jeste. I prošli put si bila u novogodišnjoj, da. Jeste, mnogo ti hvala. Ja znam da su ove emisije novogodišnje nekako najgledanije, tako da hvala ti. Da, da. Definitivno sam rekao jednu stvar, da ti imaš razloga da slaviš, zato što je 2014. opet na neki način bila tvoja godina. Eto, nisu se zglavno ni slušale prošle pesme, izdala se novi album koji je pobrao sve simpatije publike. Pa jeste, ja zaista se mogu pohvaliti, naravno, hvala dragom Bogu, pa su mi se u prošloj godini dešavale samo divne stvari, zaista. Ne mogu reći da mi se išta desilo loše, eto, pored tih nepogoda vremenskih koji su nas zadesili, tih poplava, ništa loše me nije zadesilo, tako da je to zaista onako sreća. A eto, nadam se da će mi ova iduća godina, to jest ova sada godina, 2015. biti još bolja. Malo pre, u nekoj privatnoj priči smo razgovarali iz dana u dan, ti si na drugom mestu, non stop na točkovima, da li je automobil, da li je avion u vazduhu, u svakom slučaju, negde ideš iz jedne države u drugu, vraćaš se, kako to podnosiš se? Pa evo, vidiš kako, ne znam kako izgledam, da li se vidi na meni. Ja sam za novu godinu bila u Beču, pa sam za reprizu bila u Inđiji, pa sam juče bila u Švici. Tako da, šta da ti kažem, prevelika ljubav prema ovom poslu. To je ono što me zaista ni u jednom momentu ne sputava da radim ovaj posao. Da, pa to je fenomenalno. I jednostavno ne mogu da se žalim. Ljubav je dobar i generalno pokretač i motor. Svega, svega, da. Da, onda se je pokvario Alen možda prošle godine. Nije, nije, još je bolji. Samo da ga hvalimo, a? Pa možemo. Njega možemo samo da hvalimo, on zaista vredan svake pohvale. Okej, imam utisak sad što smršalo, šta se to desilo mi? Pa ne znam šta da ti kažem, pojedoše me ovi poslovi kuća, posao sprema i radi. Radiš ti sve te poslove koje rade domaćice, voliš da kuvaš i ovo spremaš? Pa volim, volim. Da, pa ne mogu sad nešto da kažem da volim da usisavam, to mrzim iznad duše, samo kad moram. Možda bude zanimljivo, kao si oči džuskaš nešto, pevaš. Pa da, to bi bilo dobro, znaš, da budem ona domaćica koja pjeva i radi. To bi bilo super. Ali eto, moram se pohvaliti da volim da kuvam. To mi je onako, pored muzike, velika ljubav. Da. Kuvanje. E sad, kada pogledam neke tvoje prve snimke, prvi pa drugi album pa treći, pa idemo dalje, znači, sazrela si to mnogo i definitivno mislim da si sad... To mi svaki put kažeš. Kad god dođem kod tebe emisiju, kažeš mi nešto si mi sazrela. Da, stvarno uvek dokazuješ da može bolje, da kažem onako besnije, urbanije. Eto, nekako od nekih devojačkih pesama, sad si boga mi ima i čime me drogiraš i postala si provokativnija, to verovatno ide sa godinama i sa zrevanjem. Pa da, voljela sam tako majka. Da. Majka. Pa znaš kako... Ja često pominjem onu tezu da uvek može bolje. Da. Tako da, samo naravno treba biti realni, treba biti svjestan sebe i svojih mogućnosti. Tako da, ja sam sebe vrlo svjesna i znam da uvek mogu bolje. Pa to je fenomenalno, znači ja bi, tu ne bi ništa dirao. E sad, da, rekla si, voljela sam te ko majka. Šta radi tvoja majka? Moja majka najvjerovatnije sad gleda tvoju emisiju.
moram ti reći da je veliki tvoj fan. Pa ja uvek volim majku. Pa da. Tako da ona sad gleda i ne diše. Najvjerovatnije će gledati sutra reprizu. Koliko se ona raduje tim tvojim uspesima i koliko voli da ti gleda na TV-u? Obožava. Pa mislim, koji svaka druga majka. Ja mislim da nema majke koja se ne raduje uspjeh svog djeteta. Pomno prati svaku emisiju u kojoj ja gostujem, svaki intervju i tako da ona mi je onako glavni obavještavač svega što se dešava o meni, svega što pišu i tako dalje. Koliko imaš vremena da boraviš u rodnom Sarajevu? Pa znaš kako, s obzirom da ni moja majka više ne živi u Sarajevu, ona je se vratila u Bratunac, dakle ona je inače rodom. Vrlo malo u Sarajevo svraćam samo kada sam na putu, kada mi prilika dozvoli da navratim i to je to. Nažalost. Opet tvoja nova adresa, pa ja ne znam kako da definišemo. Da li da definišemo Grac, da li da definišemo Beograd? Moja je kuća putujuća. Pa da. Ja bukvalno živim u autu. Jedino mi fali garderober u autu. Pošto ne mogu, svaki put imam problem sa stvarima. Nosim bukvalno 3-4 kofera. Tako da, 7 dana Grac, 7 dana Beograd. Eto tako. Da, pa to ima potpuno smisla. Pa ima. Pa jeste, pa što bi dirali ili tako. E, Majo, u posljednji album mnogo se uložilo. Znači, tvoj rad, trud i energija se na neki način isplatilo, a to je rezultiralo velikim hitovima. Pa jeste. Znaš kako, ja sam se trudila svaki put koji god sam album radila, ovo mi je 5. studijski album, ja sam se svaki put trudila da dam maksimum od sebe. Tako da nisam ja ni sumnjala da će ovaj album nadmašiti sva očekivanja i publike i mene. Da, i dobro sa puno ljubavi. Zašto provokacije? Pa znaš kako, ovo je show biznis. Mora negdje malo da ima jedna mala određena doza provokacije. U smislu ti... Najgore kao cure i su ti poverovali? Pa jesu. Znaš kako, moje pjesme su uglavnom prožete tim nekim ljubavnim pričama. Možda neka pjesma ima malo provokativni naslov, kao što je Čime me drogiraš ili Dečko za provod. Ali uglavnom se, kada uđemo dublje u pjesmu, vidimo da je to u stvari samo ljubavna priča i ništa drugo. Ok, Maja, ajde da čujemo tu Čime me drogiraš. Čime me drogiraš, može. Ništa ne razumijem, znam samo da te volim, a htjela sam da umrem.
Dobro, Majo, sada bi trebali da krenemo sa jednom rubrikom koja je relativno nova. E sad, verujem, ti imaš veliko glasačko telo, eto, preko 250.000 ljudi te prati na socijalnoj mreži Facebook. Negde smo ti i ja u dogovoru, je li tako, napravili priču? Jeste, sviđa mi se tvoja ideja, moram da ti kažem. Jeste. Ja sam ti predložio, ti si prihvatila. Dakle, da tvoji fanovi onako tebi postave neka interesantna i zanimljiva pitanja. I sad mnogi su izneverovali kao da, 100% će ona kao odgovarati na pitanje, ali zaista će biti tako. Pa vremenom čovjek otupi, znaš, pa onda dolazi neki mlađi, pa bolje da te pitam šta pitaju fanovi. Naravno, ja sam uvek za to. Zaista mi je bila i želja da negdje, da se na ovaj način družim sa mojim fanovima i da je prosto da vidim šta oni, kakvo oni mišljenje imaju, šta oni žele da me pitaju. Tako da je super. Super ideja. I javno. E, s obzirom da si ti tu zbog svojih fanova, prvo pitanje je Ajla Čustović te pita da li Maju raduje dolazak njene sestričine i da li sama ima nameru da se ostvari kao supruga i majka. Hvala, to moram da kažem. U 2014. godini najljepša stvar koja mi se dogodila na privatnom planu je rođenje moje sestričine Elene. Pre par dana se rodila i onako... Baš nas je onako usrećila, jako sam srećna zbog toga. A s obzirom da se ona rodila, ja proširenje porodice mogu malo da prolongiram. Čekaj, ja sam te gledao u nekom intervjuu neposredno pre nove godine gde si rekla pa malo i razmišljam. Pa jeste, vidi, imam 27 godina, negdje mi se rađaju te majčinski instinkti. Prosto negdje mislim da je to prirodna stvar. Ali evo, obzirom da imam sad jedno malo biće, mogu malo da sačekam. Da, ok. Johnny Masters kaže, neću pitati ništa, samo i poruči da ima savršene plave oči. Oh, hvala. Hvala. Super. Pozdrav za Johnny-a. Jeste. Može li pesma Ne cvetaju mi jorgovani? To će drugi probiti. To može, naravno. Mislim... Hoćeš uživo? Može. Ne cvetaju mi jorgovani, zaboravljaju me jarani, okrećeni leđa sudbina. Ne miriše mi bagrem bijeli, svaka me suza s dušom dijeli, otkad sam te ja izgubila. Da, bravo. Bravo, evo, Amna Piano će da bude zadovoljna, ja mislim. Ja se nadam. Jedno malo provokativnije pitanje. Dakle, moram da kažem još jednom, lajkujte stranicu Stevica Nikolić i možete da postavite direkt pitanje mojim gostima iz nedelje u nedelju. Da li je Maja imala informaciju da je popularna među pripadnicima gej populacije i da li je ponosna na tu činjenicu? Imala sam informaciju. Naravno, pa naravno, ja sam uvijek ponosna na sve moje fanove. Kogod oni da su, ponosna sam na njih i takako. Da, Boj Troj je to pitao. Pozdrav za njih. Nerkes Doljanac Nero kaže, koji je omiljeni estradni umjetnik i sa kim bi snimila duet? To je zaista teško pitanje. Puno estradnih umjetnika ima čiji ja rad poštujem i koje volim, tako da ne bi mogla sad za jednog da se odlučim. Aj, sad zvučim diplomata. Ali zaista je tako. Sad da nekog nabrajam pa da nekog izostavim, nema smisla. Ima ih dosta, zaista. Da li je njen muž ljubomoran kad je vidi na slici sa nekim od svojih kolega, pita Darko Daki Gacić? Pa vidi, nije mi još muž, tako da se pravi da nije ljubomoran. E sad šta mu je na srcu, ne znam. Čekaj, to treba imati dobru petlju, stisnuti i vidjeti svoju lepu mladu ženu, devojku. Znaš, svi muškarci hoće negdje da se slikaju, pa znaš, svima imponuje to nešto. Pa znaš kako, obzirom da je, kad me upoznao, znao je čime se bavim, tako da nema sad nazad. Na koje forum tebe smo uvao? Aj sad, puno me pitaš. Uvek me pitaš te neke teme. Pričali smo već o tome hiljadu puta. Nismo pričali, ne bi ti ja pitao. Nisam te taj... Taj konkretno deo bi mi ostao. Da. Kako te osvojio? Gde ste se smuvali? Daj mi neku ekskluzivu. Nova godina je praznica, ljubav, cveta. Smuo me na tužan pogled. Ozbiljno. Tvoj ili njegov? Njegov, da. Gde ste se upoznali? Upoznali smo se u Bosni. U Bosni? Da. I onda je mala Maja se zaljubila u... Pa šta ćeš? I tako.
Pa da. Zaljubi se princu Cicu. Pa naravno. Nije ljubav paradajz, izvinite, molim. Jedva čekam da se vi uzmete. To će biti svadba, baš super. Znaš, ali mi je drugo. Pa s obzirom kako je krenulo ovi nastupi i koncerti, ne znam šta će biti od svadbe, morat će da sačeka 2016. E, dobro, kada smo već kod njega, on je definitivno negde neko ko te vredno i verno prati. Svuda je sa tobom po nastupima, snimanjima, a on čovjek ima i svoj privatni posao i biznis. Kako usklađuje sve to? Pa, nije mu lako. Nije mu lako, zaista. Ali, eto, obzirom da i on voli negdje ovaj posao, voli muziku, mislim da mu ne pada mnogo teško. Da, okej. Ma voli mene, pa onda kad voli mene, onda mu ništa drugo nije teško, tako? Pa ko tebe ne bi volao? Daš, dobro. Znaš kako, ja sam uvijek za to, kada čovjek nekog voli, ništa mu nije teško za njega da uradi. Tako da. Nije sporno. Idemo sljedeće pitanje. Dakle, Stevica Nikolić, Facebook stranica, pitajte. Znaš, rubrika vi pitate. Albert Miltkov kaže, želeo bih da je pohvalim. Nove pesme su i super. Super je novi album i hoću da je kažem da je jedna od retkih mladih pevačica koja je ovakav profesionalac u tome i da je posebna. Dobro, tako piše. I baš liči na Draganu Mirković po tome i po originalnosti u spotovima, oblačenju i odabir pesama. Veliki pozdrav i poljubac šalje Albert Mitkov iz Bugarske. Wow, hvala puno. Šta mi sve čovjek napriča. Hvala vam puno. Drago mi je da čujem takve komplimente iz Bugarske. Znam da imam jako puno fanova koji me vole u Bugarskoj, tako da ih pozdravljam sve i šaljem im poljubce. Da, prava novogodišnja atmosfera i definitivno konekcija vas i Maje. Sanja Knežević pita čime se baviš u slobodno vreme? Svačim. Pa svačim, kao i svaka druga mlada žena, jel? Radim sve što rade sve druge žene. Usisavam, kuvam. Majo, šta se to radi u slobodno vreme? Šta rade mlade žene u slobodno vreme? Koji pritom imaju dečka? Pa dobro, moram nekad nešto i da se skuva, da se pojede i da se... Da. Mogu sam ti diplomata? Pa nisam. Kad ćeš sam da ostvariti kao majka, čovječe? Ako samo kuvaš, spremaš ručak, pržiš zapršku i sisavaš. Pa kad bude vreme. Dobro. Mi da pita koja je omiljena domaća rock grupa i domaća rock pesma? Domaća rock grupa? Pa Riblja čorba, definitivno. Dobro. Oni su mi onako, baš. Pjesma, sad ne mogu da se setim pjesme. Znaš ti neku? Kad sam bio mlad. Kad sam bio mlad, pogledaj Dom svoj anđele i tako to. Cijelo mjesto sanjam. Ok, da li bi snimila duet sa Dinom Merlinom? Njih dvoje su mi najdraži, pa bi mi bilo drago čuti da snime nešto zajedno. Alma Hatić. Pa ko ne bi? Ko ne bi voleo? Voleo bi, naravno. Idemo dalje, sjedom i dalje. Tako je. Što nisi pitala Dinu, možda ti napravi neku pesmu? Pa vidim, nikad se ne zna. Možda sad bude gledao emisiju pa mi napravi neku pjesmu. Pozdrav za Dinu. Neki Beograd 2. Pa da, pa može. Ili Jorgovani 2. Sve. Milica Vidojević, šta je najluđe uradila zbog ljubavi? Joj, pa ne znam, ne znam, sad me je zategla. Zatekla me je. Mnogo si mi ti diplomata, mnogo ti je zatečen večera. Nisam, nego ja uvijek činim neke lude stvari zbog ljubavi. A šta je najluđe, šta se sećaš? Pa ne znam. Možda da sam išla kroz Mećavu da bi stigla na sastanak sa voljenom osobom. Stvarno? Da, preko Kupresa. Wow. Eto, to ti je sad jedna onako stvar koju niko ne zna. I kako je on drago? Preko Kupresa i naišla sam na gomilu divljih konja. Eto, koji su onako po putu jeli so, pošto je bio snijeg i bilo je zimsko doba. I to je onako bio prizor. Da. Za pamćenje. Ok, ovdje ćemo da pravimo mali break. Eto, Alagić Nina kaže, Maju, uz tebe smo. Hvala vam. Ajmo da čujemo playback broj 2, šta pevaš? Pa evo, može Dečko za provod. Dečko za provod, uvijek sam tu, samo zove. Pa da. Majo, jako bezobrazna pesma. Pa što? Pa mislim, tako je vrijeme danas. Čekaj, ti slobodna žena, mislim, pa možda pevaš. Ali ti zauzeta žena, ne možda pevaš to. Pa pazi, Dečko za provod. Lalen, Dečko za provod. Svima treba jedan Dečko za provod. Izvini, molim te. Pa dobro. Meni je Lalen Dečko za provod i za stalno. Jeste. Koje vam je najlepše putovanje od prošle godine? Od prošle godine? Pa Australija.
Australija definitivno. Imali smo plan da odemo i ove godine, ali nećemo otići. Ove godine ćemo otići na Tajland. Da. Ovaj, tamo ćemo biti 10 dana, odmarat ćemo. Mogu da te masiraju slonovi tamo? Jel da? Da. Ne, vidiš, nisam to znala. Eto, znaš. Eto, samo da se kad se bude masirala, kad me budu masirali slonovi, poslaću ti sliku. Da, ali pazi, onako, a ti tigrovi, znaš, onako drogirani pa spavaju, to ne volim te slike sa Tajlanda, znaš kao. Neću, znaš, neću to. Nemoj ih. Ne volim ni ja to. E. Nasilje nad životinjama i na ljudima nikako ne podržavam. Da, i to ni u kom smislu, da. To si definitivno lepo osakavali u svojim spotovima. I borila se protiv nasilja. Da, jeste. Da. Ok, slažno malo nastavimo sa pitanjima. Može. Dakle, još jednom, Stevice Nikolić, lajkujte i postavite pitanje svakom narednom gostu. Blagovremeno ćete biti obavešteni. Tako su radili ovi ljudi, eto ih u emisiji. I nekom ćemo dati poklon, da? Šta da, imamo dao? Poklon. Imamo dva poklona. Da, a nećemo ga kažemo za stićemo i do njega. Stićemo do njega, molim te. On je onako otkrovenje za danas. Da, ti si inače pročitala... Da, ja sam pročitala, samo da kažem gledalcima da sam ja pročitala sva pitanja. Da, i bilo ih je. Oho. Bilo ih je mašala. Da. Brana Malovčić kaže, na što je najviše ponosna u svom životu? Pa ponosna sam na to što sam negdje, eto, izgradila karijeru bez, da kažem, tih nekih skandala i tih nekih stvari. Možda, eto, najviše na to. Da. Što nemam ništa u životu za što bi se mogla postideti kad pogledam onako iza sebe. Super. Amre Trnka kaže, Majo, kad ćeš u Sarajevo? Can't wait. Pa uskoro, kad me pozovu. Da. Kad me pozovu. Ja moram reći da se ja uvijek rado odazivam zaista svim pozivima i voljela bi da dođem gdje god me ljudi zovu, ali prosto nije uvijek do mene. Tim se bavim moj menadžerski tim. Ali kad bude Sarajevo u najavi, oni će biti obavješteni svakako. Pozdrav za Bosnu i za Sarajevo, narod ima samo u Hrvatskoj. Emilija Jahić, Majo, hoćeš li u 2015. imati nastup u Hrvatskoj? Pa ja se nadam da hoću. Hoću, naravno, ukoliko bude nastupa, na mojoj Facebook stranici imaju tamo svi podaci, na 10 sat televiziji. Baš imaš mnogo pratilaca na Facebooku? Pa imam, ide to lijepo, lijepo. I na Instagramu i na Facebooku, tako da. Sve, može se slikaš? Pa, ne volim sad, nisam neki freak manijak koji se slika non stop, šta god uradi, uslika se, ali eto, mislim da to publika voli jednostavno, da vidi neku drugu stranu nas. Tako da, mislim da je to pravi način. Naravno, dobro. Kad ne pretjerate. A jel voliš da se snimaš? Ne volim. Pa, što si onda u emisiji? Znaš šta? Snimaš spotove sve. Ne, ali sad ću reći nešto iskreno. Ja toliko volim ovaj posao, ali kad moram da idem na snimanje, to mi onako najteže pada. I da ikako mogu da se ne slikam, ne snimam, to bi bilo onako za mene super. Nikad se ni privatno nisi snimala? Nisam. To recimo rođendan kad slaviš i putovanje kad idete, znaš. Nisam. Samo se slikam. Pa probaj da se snimaš, možda bude jako zanimljivo i ostane ti lepo uspomenu. Probaću. Da, diplomata. Mehić Edita, jel se raduje dolasku za novu godinu u Beč? Pozdrav iz Beča za najbolju i najlepšu pevačicu. Pozdrav za Beč. Pa, bili smo u Beču. Bilo je fenomenalno. Da. Bilo je odlično. Mislim da je to jedna od najljepših novih godina koju sam provela radno. Da. Inače, kažem, ova pitanja su stigla ranije, pa ja sam morao vjerno prenosi, neću da menjam. Da. Ivan Povrišak kaže, lep pozdrav i poljubac za Maju Berović. Sve njene pesme su odlične, volim je puno. Pitanje je kad će imati nastup u Hrvatskoj, pa rekli smo. Rekli smo, moram da pozdravim tog Ivana. Zaista, on je jedan moj veliki fan, kome sam ja skoro poslala i CD. On onako mene prati od samog početka, tako da hvala mu puno. Evo, moram mu poslati poljubac. A meni poljubac? Zato što je on nekako, u kojoj god sam ja emisiji, on to sve pomno prati. Slušaj, evo, mala, znam te... Ti ćeš dobiti poljubac posle. Kad si bila mala, se znamo, znači se sjećaš kad smo se upoznali. Sjećam se, da. Bili smo u pelenama, igrali smo se u pjesmu. Da, i nećeš da mi daš javni poljubac, dobro. Una Pandica Janjaš kaže, zašto je jako teško vidjeti na nastupima u Beogradu i da li bi možda pravila ono kao rasprodaju tipa aukciju svojih stvari koje više ne nosi? Evo, dobro pitanje. Pa naravno, mislim da bi to bila dobra ideja, aukcija mojih stvari i možda bi bilo dobro da se odradi i da to sve ode u humanitarne svrhe. Mislim da mi je to onako želja i da ću to uraditi svakako jedne prilike. Je li imaš puno garderobe?
Pa imam, mogu ti reći imam. Pa mislim, koja je estradna umjetnica, nema puno garderobe. A jel u tu prodaju spada i donji veš? Ne spada. Nošen jednom tipa, znaš kao. Ne spada, usta. Pa znaš koliko bi to cenu, to bi se najbolje prodavalo, čovječe. Pa vidim, vjerovatno da bi... Pa to, znaš, koliko ima onih likova u životu koje bi možda poželjeli to. Ali dobro, ne od tebe, od tvojih koleginica možda, znaš. Šta kažeš? Pa ne samo od tebe, od tvojih koleginica. Pa naravno, kako da ne. Pa ja mislim da to neke svjetske javne ličnosti i rade. Jeste, Robbie Williams je uradio. Pa eto. Što nisam bio na ukci tad? Eto, vidiš. Borislav Bore Blagojević, da li planira neki veći koncert u nekoj dvorani ili hali, pa da rajska ptica pokaže sve svoje raskošno perje, ljubav za sve? Jao, hvala puno. Hvala puno za to rajska ptica i to perje. Imam u planu, naravno, ali sad opet kažem, ne zavisi ništa do mene. Uglavnom, kad bude, to će svi znati. Da. Jel maštaš tako u koncertu? Tebi volela? Pa naravno. Koje... Pa naravno, znaš kako, mislim da nema pjevača koji ne mašta da održi veliki solistički koncert. Ne znam, da li u areni, da li u Sarajevu, Zetri ili Skenderiji. Želja mi je to i ja mislim da će se to desiti u skorije vrijeme. E, pa to je fenomenalno. Ja jedva čekam, ja ću biti u fan pitu. Ti ćeš biti tu. Tu, odmah. Na stage-u. Što ću da radim? Pa ništa, zezat ćeš se, pjevat ćeš, pratit će vokale. Joj, moja, pa nemoj da ti uništim karijeru. Pa ne znaju ljudi kako ti dobro pjevaš. Nikolina Zorica Jovkić kaže da li planira da se ostvari ulozi majke i koliko bi djece htjela imati? Da, planiram i voljela bi da imam troje djece. Troje? Troje. Jel ti to menjaš nekad? Kao, pa misliš da bi voljela dvije devojčice? Ne, ja zaista imam želju da imam troje djece. Zato što sam ja odrasla sa bratom, nisam imala rođenu sestru. I uvijek sam negdje žalila što nemam nekoga tako da sestru, da se jadamo jedna drugoj. Nedostajalo mi je to, tako da sam eto poželila da ja... Si se lemala sa bratom? Šta kažeš? Si se lemala sa bratom? Lemala. Pa tuka. Jesam. Jesam, mislim da nema osobe koja se nije tukla s bratom i sa sestrom. Kad smo bili mali, naravno. On stariji? On je stariji. Pa ja sam njemu uvijek zadavala jade i probleme. Ne bi sad ulazim u to. Mi mlađa djeca smo uvijek. Mi mlađa djeca smo uvijek. Ok, Majo, playback broj 3. Javi šta ti je u glavi. Sve si rekla. Sve. Znam da me više nema na tvojoj mapi, da sam ti lanjski snijeg na staroj kapi. Znam da baš nije normalno, ali još uvijek boli to. Možda su rane te i dalje svježe i neka tanka nit za tebe veže. Možda u zalu tješim se da nije gotovo sve. Zato imaj milosti malo za mene, nemoj me blizu te žene. Javi, javi šta ti je u glavi, gdje noćas vodiš nju. Svima bih rekla šta mi je, al ne smijem nikome. Zato imaj milosti malo za mene, nemoj me blizu te žene. Javi, javi šta ti je u glavi, gdje noćas vodiš nju.
Javi šta ti u glavi. Da, imaš tako te ritem. Ako ima nešto. Ti to meni. Ne. Maja, puno ti se zahvaljujem što si gostala još jednom izdanju emisije Maksimalno opusno. A ti to mene zezaš? Kako to? Pa to što, da. Ti mene zezaš da je kraj. Ne, ovo je nasilni kraj. Ja, ja. Šalim se, sve ti praštam na lepotu, na drugarstvo, prijateljstvo dugogodišnje. Irnes Halilagić ti kaže, pozvi iz Bihaća za Maju i ako može pesma Vino od prošle godine ili Devojka sa Jugo. Može. Biće na Dajem sa televiziji. Evo čim se završi emisija, ja molim urednike gore da puste. Sale, čuo se. Da. Pozdrav za Bihać, veliki. Kanita Džafić kaže, pozdrav za savršenu ženu, još savršenije glasa, čiji trud i rad pratim i isto toliko cenim i volim. Hvala puno. Pitanje je koji su njeni planovi u 2015. godini i što se tiče njenog posla i kada namerava doći u Srebrenik. Pozdrav za Srebrenik, ja sam tamo bio 100 puta. O, Srebrenik, bila sam i ja par puta. Tamo smo svi upoznali. Jeste, tamo smo bili zajedno, je ne priluti, je li tako? Da. Dem sad televizija je bila. Pa ja se nadam uskoro, kad budemo dogovorili neko gostovanje, vidjet ćete to na Dem sad televiziji, ja bih volila rado. Šta me još pitala? Pa, svašta te je pitala. Pitala me šta planiram u 2015. Pa planiram puno dobrih nastupa i koncerata. To je onako u planu, a ostalo... Ostalo kad dođem kući. Da, da. Pa znaš kako, s obzirom da ja jako puno radim, ja ne mogu ništa da planiram. Tako da mi se dosta stvari onako desi i neplanirano. Ali puno nastupa svakako. Kako ti izađeš na kraj sa tim kad ti se zeva na sceni, a pevaš? E to ti pitanje. Pa nikad mi se to nije desilo. Pa ja ne zivam na sceni i ne spavam se na sceni. Ali bitno koju hranu jedeš? Jeste. Jako bitno. Recimo, jedeš sarmu ili možda pevaš posle toga? Ne mogu. Zašto? Ne mogu. Pa ne mogu, zato što treba mi puno energije. Kada jedete sarmu, posle sarme odmah možete da spavate, da prilegnete malo. A ovako, kad trebate da skačete, da pjevate, onda trebate da jedete nešto laganije. Da. Zla iz Požarevca, to jest iz Smederevske Palanke, pita... Da li voliš crni luk? Ja, on je kralj. Je me stvarno pitao? Da. Majke ti, a on će dobiti CD. Da, dobro. On mora dobiti CD. Volim crni luk. Samo da ti kažem da sam kod dijete jako puno volela da jedem crni luk. A dobro, a tu ima problem, jer kad jedeš crni luk, onda možda se ljubiš. Pa ne, mogu, mislim, ne jedem ga često, naravno, ali mi je žao zbog toga. Da, eto, vidiš. Da li će snimiti... Znaš kako, zdravlje na usta ulazi. Što ulazi na usta? Zdravlje. A gde izlazi? Isto na usta? Na usta. Da. Tako da, luk je pun vitamina, treba ga jesti. Moja topla preporuka. Dobro. I tebi. Dobro. Pa ja volim crni luk. Ali nemoj da ga jedeš kad ideš da snimaš emisiju sa mnom. Sve ćeš što mi kažeš. Ništa nisam jeo danas. Živa istina. Hajde da još malo prečešljamo pitanje. Neću moći sve da postavim. Šta da radim? Pa ne znam, ostavi pa za iduću godinu. Da. Rozana Agostini Petković. Da li će snimiti duet na godinu i da li će postaviti Prnjavor? Pozdrav vama svima, posebno Maji. Naravno. I opet duet. Opet duet. Ja mislim da će oni meni naslutiti duet iduće godine. Pa znaš kako, ako se desi neka zaista dobra pjesma, ja sam uvijek za to. Tako da, eto, voljela bi da snimim sa nekim duet. Što da ne. Super. A što se tiče nastupa u Prnjavoru, opet kažem, ukoliko bude nastup, bit će na moje Facebook stranici. Ok. Melisa Končar kaže pozdrav za cijelu ekipu DM Sata i veliki pozdrav za divnog voditelja. Majke mi piše, nisam izmislio za gospodina Stojića Mikulića. To sam i ja vidjela to pitanje. I pozdrav za gospođu Maju, gospođice u pitanju. I pesma je odlična, volela sam te kao majka. Veliki pozdrav za gospođu Draganu Mirković. Eto, pozdrav od Dragi i od Maje i od mene. Hvala puno, hvala. Kada ću u Zagreb više, rekli smo Petri Dalić. Na koga si tako lepa pita Arnela Džananović Muhatić? Pa na majku, vjerovatno. Pa jeste, da. Pa jesi. Ja volim tvoju majku zašto tvoja majka je mukusa. I puno je pozdravljam. I moja majka voli tebe i ona te pozdravlja. Eto, ja pozdravljam tvoju majku puno. I da, ne znam, moramo da ponovim. Pa svaki put kažem. Pa mora, pa ne može.
Rak Škorpija, da, rodile majke, samo posebne majke, ovako posebno. Jeste. Srđan Vasilić iz Čikaga te pita, Maja je jedna od retkih, ne, pardon, ovo je drugo pita, Maja je jedna od nekoliko pevačica koji nisu radili duet sa DJ-em ili sa drugim pevačem, ako bi imala priliku, sa kim bi želela da imaš duet. Imam ja ideju, ako si zainteresovana, javi mi se na Facebooku. Pa znaš kako, nisam razmišljala na tu temu, opet kažem, bitna je pjesma. Da. To je ono što bi diktiralo to s kim bi snimala duet. Ok. Što je jedan zanimljiv komentar i pitanje Stevica Nikolić. Kaže, Maja kod govori na jedno pitanje, ja pojedem telefon sa sve punjačem i USB kablom. E, bravo. To sam pitanje čekala. Kako se zove taj gospodin? Gospodin Željko Planinčić. Željko Planinčić. Evo, CD je spreman za tebe, tako da molim te pošalji mi sliku na kojoj obeduješ taj telefon. Nećemo sliku, hoćemo snimak. Ma može snimak. Na kome obeduješ fino taj svoj telefon sa USB punjačem, je li tako? Jeste. I dobijaš moj CD sa sve poljupcem. Eto. Pa, vidiš? Ko? Znači oni zlaje su dobili. Zlaje Smederevske Palanke. Da. Za Crni luk. I Crni luk, da. Da, da, da. Zorana Miletić kaže, pozdrav Majo, pitanje koju pesmu voliš najviše čuti kada si u kafani i ono, zašto ti baš ona u srce pogodi? Pa znaš šta, to je sad teško. Mi toliko imamo dobrih narodnih pjesama da ja sad ne mogu da se odlučim za jednu. Da. Pa uglavnom su to stare one narodne pjesme. Tipa od Toze, od tako tih pjevača. Ne mogu sad da kažem jednu. Kako te je pravi? Ali volim. Maja. Baš Maja? Maja sa obično je... Nisi Marijana, je li tako? Nisam. Kupčelica Maja. Jeste zazvali kad si bila kupčelica? Da, jesam. I jel znaš da sam kad sam bila mala imala... Ja sam bila ubeđena da sam ja pčelica Maja. Dozmjeno? Da, mnogo sam gledala taj crtan i bila sam stvorila sebi da sam ja pčelica Maja. Ti si pokušavala da letiš i tako? Da. Svarno? Jesam. Super. Imao sam bujnu maštu kao djete. Neka, valja maštati. Eto, ovo je samo deo pitanja. Ja stvarno izvinjavam svim gledalcima, nisam stigao sve da iščitam. Šta je tu je? Uglavnom, ja sam vidjela ta pitanja. Želim da pozdravim sve one ljude koji su slali pitanja, koji su me pozdravljali. Da. Reci mi, ko ti kiti Jelku? Ja. Ja obožavam da kitim Jelku i svake godine to radim isključivo ja. Za doček 2015. si kitila koju boju? Pa nešto, vidim da je kod tebe plavo, kod mene je više onako neon bijelkasto. Da, voliš bijelu boju? Da. E, super. Ništa, Majo, CD si izdala, ne znam da li je suviše rano da te pitam, da li će biti novih pesama u 2015. Pa, znaš kako, nemam ništa u planu, zaista. Album je toliko ga je narod dobro prihvatio da ja zaista nemam sada u planu u 2015. bilo što da snimam, ali ako se desi neka dobra pjesma, to se nikad ne zna. Možda. Da, bit će maksimalno opušteno. Pa naravno. E, super. Ako bude neki duet, pošto su me toliko pitali za taj duet, eto, možda bude i duet. Što misliš da te ljudi toliko pitaju baš za taj duet? Šta je tu fora? Pa ne znam, vjerovatno zato što sam, evo, koliko već 8 godina estradi, a nisam nikad snimila neku duetsku pjesmu, vjerovatno su to očekivali od mene. Pa... Real, da. Da, i Dino Merlin. Dino Merlin, ipak. Ipak Dino. Pa ne, mislim, Zdravko Čolić isto nije snimao duet, a Dino Merlin je snimao sa Vesnom Zmijanac. Idemo dalje, sve do medalje. Ja volim tu pesmu, pozdrav za Dina. I za Tifu moram da uputim pozdravanje moj junak. Majo, sve što je lepo ima kraj, pa i ovo je mislim maksimalno opušteno. Bilo nam je tako opušteno da ja svaki put ne mogu da vjerim da smo došli do kraja. Da, evo, definitivno sam napravio sad konekciju između tebe i tvojih fanova i na najlepši mogući način. Jesi, puno ti hvala na tome. Ulepšao sam i njima novu godinu, a pretpostavljam i tebi. Jesi, i meni si. Jako mi puno značilo sve ovo što sam čula od njih. Puno im hvala na tome. Hvala tebi, Majo, što si bila gošća. Hvala tebi, želim ti sve najbolje, da mi u 2015. budeš srećan, zadovoljan, zdrav. To sve također želim tvojim gledalcima i čitavoj ekipi Demsa televizije. Dobro, ja tebi želim sve što si ti meni poželjala i da se udaš za ove. Duplo. Poželim i duplo. I da, a da li ćeš kao majka, eto to biraj, ali da. Hvala ti puno i za kraj, šta slušamo? Slušamo Voljela sam te ko majka. Eto,
Slutim ti, slutim ti. Pazi šta sam ti rekao, sljedeći put maksimalno opušteno, garant Maja. Da, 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 sa stomakom. Pa šta fali? Od 6 mjeseci. Obećaj, obećaj. Ja ono. Hoću, obećavam ti kad budem trudna, dolazim kod tebe u emisiju. Svake nedelje. Sa sve stomakom. E, da, ima da sediš tu. Eto, i da mi praviš društvo. Ali da mi pripremiš ovaj korpus slatkiša. Sve, sve može. Ok, Maki, hvala ti puno i sam kraj voljela sam te ko majka. Ćao. Pustih te, a ti mi još zamjeraš što me nisi imao. One noći proklete, nisi znao da je snaga slabost ponekad i da su moji strahovi još jači nego glad. A ja nisam znala da sam ti dala. Voljela sam te ko majka, život bi za tebe dala, kao da si moja krv, više nego ikog svog. S tobom nikad neću biti, svakom drugom kažem iti, zato dođi uzmi mi, sve što mi je dao Bog, sve što mi je dao Bog. Sve da prekine, dok još nije počelo. Rekoh to i pustih te, a ti mi još zamjeraš što me nisi imao. One noći proklete, što me nisi imao. Život bi za tebe dala, kao da si moja krv, više nego ikog svog. S tobom nikad neću biti, svakom drugom kažem iti, zato dođi uzmi mi, sve što mi je dao Bog, sve što mi je dao Bog. Za tebe dala, kao da si moja krv, više nego ikog svog. S tobom nikad neću biti, svakom drugom kažem iti, zato dođi uzmi mi, sve što mi je dao Bog, sve što mi je dao Bog.